Da. Da, ma, skontao sam, pa video sam. Super izgleda, da. Pljukanci se kad nešte, da, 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 pa vidio sam, super, stvarno, e. Nisam lajkovao zato što radim. Zato što ne mogu na poslu radim posao, a ne. I čim bude pauza za ručak, da, nema frke, nema. Ajde, vi. Vidio sam i parmezan salata. Da, rukola. Ma ne, sve je super, majke, baš mi onako jedva čekam. Da, ej, aj, čao, imam sastanak, čao, ej, ušao mi šef, čao. Mamice su štrukle pekli, mene nisu nikaj rekli. Hm? Mamice su sve pojeli, mamice su plakat šteli. Šta je mamica počela kuhat? Ja bolje vam ne pričam, majke mi. Plukanci sa kaštelanima, a? Između ostalog. Između ostalog, pošto se posvetila samo tome, znači, doručak, ručak, večera, ona slika, stavlja tamo, jel da, na svoj blog, i ja moram svaki put da lajkujem. Znači, pošto ona postala food blogger, mislim, food blogger, sad, mislim da vam ne objašnjavam, tu ima sad 1000 stvari, i, ali ide to njoj, ima tu pratilaca, ljudi vole, gledaju, čitaju, otkud znam, komentarišu, ali... Da vam ne pričam, niste na netu, ne razumete, a nije ni... Ne moš tić, druže moj, tačno ne moš, ali neka. Ali meni je sreća porodice na prvom mjestu. I tačno je to tako u životu. Kada dobro kreneš, dobro se dobri mi vrati. Pa ja njega namirišem, druže moj, na kilometar. Eno ga u prodavnici dole, upola cijene, domaće jelo goveć gulaša. Najbolje domaće jelo na svijetu. Nema dan, dva mu ističe rok. Pa ja ga znam, ja sam ih duži u vojsci. To što ističe rok, pa to moš mačku orep. Jer botulinac. Botulinac dok se vuče u njega. Pa to može proći i mjesec, dva dana dok se ona ne napuše, razumiješ ti? A meni je najveća radost, ja kad njih donesem. Mi imamo mali ritual, ja kad krenem s vrata. Ago, vaka dva, ago, ago, ago. A Milca skače od stolice po metar, goveć gulaš, viće goveć gulaš. Razumiješ, to je sreća jedna neopisiva. Milan onako... Ja nisam na netu, jel? Za tebe ja nisam na netu. Pa niste realno, mislim... Mamina tajna vlog... Otkud znate sad? Šta, vi pratite njen blog, a? Ne. Ne? Ja se time ne bavim, ja imam preča i pametnija posla. To Živan radi. Živan je pratilac. Ja samo ponekad bacim oko tu i tamo kad se vide njene ruke, kako guli krastavac, kako nešto pridržava tako. Sad će svako ispasti food bloger, znači svako može... Otkud znaš food blogera? Ne, food, kao food. Fuad. Fuad, ja kažem foodo, ali on je fuad bloger. Fuad, išao sa mnom raz, bio mi najbolj prijateljsko, kad smo bili mala djeca. Mole? Fuad, bloger, od ti njega zna... Pa Čača što mu Švabo bio, jedini u našem kraju. Helmut iz Njemačke je došao, brate, mili, mater mu radila u food, mater radila u Šipadu iz Travnik, bila ino korespondent. I dođe taj Helmut sa štilovkama, motor zastupnik štila jednom kroz jedan, razumiješ. Ona žena kada je vidjela taj mač 12-cu, kada je ona vidjela taj lanac, kada je ona vidjela da tu ne mora mješavina, kada je vidjela da ne puca lanac, on je to skonto, razumiješ ti, hop, ovo, ono, na Njemačkom, u sobicu, odeš, razumiješ ti, ostalo cijela tura, jedna štilovke, prvi smo imali Jugoslavi i mali Fudo. I ja s njim prijateljuju, jebi ga, Fuad bloger, ona mu dala njemačko prezme, kaže, on ne ga pamti, kad ga već Čača ne pamti, razumeš. On ti je bio tako, žut, ko limun žut, zvali su ga Fudo limun, ja ga i branio kad su ga zajebavali, jebi ga, tako ti je vrijeme bilo. A zamisli je, da je limun 400 dinara, gdje god ti odeš, limun 400 dinara, onaj da. Čovječe u onom papiru bijelom, niti mirše, niti sjemen, pun sjemena, da, izvijete, ako sam ja dobro razumeo, Živan je food blogger. Mislim, ajde, dobro to i da su... Odakle imamo kompjuter? Šta ti, pa nema on kompjuter. Kako, pa kako može, ne može. Pa nema ni Digitron, kakav kompjuter. Pa ne može bez toga. A u slika, kako šta može? U slika fotografije, razvije, ima mračnu komoru i odnese kod Šanjike i Šanjika gura u to sranje. Evo ja jutros kad sam krenuo, prave oni, prave od mladih svraka paprikaš. Skupili se, miriš i kuća, divno nešto, da prste poližeš, znaš. Ja pre nego što sam krenuo, rekao, daj im kakav je da malo štrpnem, znaš, da se podmažem pred autobus, da imam ljut. Ne, nemoj slučajno da diraš, to je za slikanje. To smo mi namestili tako, nemoj skloni se. Baba Šilovička, vrište, vrište, Bog tu. O, ne vidite se na slici, ova stavila, pa ne vidite se vi na slici. Ne, kaže samo tanjir, da se, daj taj lovarov list, da prvo, ne može ni lovarov list. Pada svetlo direktno u 9 sati ovako i on će nama lepo se, ajde, maš, uteroj. I ništa, nisam ni probao, znaš, ali to je fantazija, šta je to? Šta? Prste da poližeš. Šta? To je nešto. Paprikaš od mladih svraka. Da. Ma daj, fuj bre. Šta fuj bre?
Šta ti? Kako mlade svrake, šta male svrake? Pa jesi ti probao to? Pa nisam probao, niti ću ikada probao. Zašto neću ja probam malu pticu da jedem? Kako onda možeš da pričaš? Pa nije normalno. Pa nije, nekad ne znam, ja bi volio probat, pa to je specijalnost, velika specijalnost. Naravno, to je specijalitet. Pa znaš je šta je jezik i mlade svrake? Šta ti misliš, da to ptičurina stara džora koju možeš ubaciti tamo u lonac i da se kuva, jel? To ti misliš? Jer život svrake je takav. Ne možeš ti bilo sad ja došao u gnjezdo, evo mene, uzao sam ja svrakicu. Ne, ti moraš tačno, da bi taj bio dobar, ti moraš tačno pogoditi njenu životnu dob. To jest, elem rečeno, kad ona se sprema poletiti, a ne može još poletiti, kako to je u satima, možda dan gore, dolje, jer ona bi pala. E, ti nju treba, a ako požuriš, ona bude previše mala. Ako zakasniš, ona već ima krila, prvo paperje i odleti. I ne vredi. Onda ne vredi, možeš ga baciti. Živan se navikao na to, znaš. On tačno zna kad je taj dan, kad treba da istrese drvo. Nemoj se bavati. Da. Prati to, on piše na onom kalendaru. Pa nemoj se bavati. On dođe i istrese drvo i samo ovako mrdavno čuješ. I oni povata. 50-90 komada, to je dovoljno za četvoro. Za četiri osobe, 50-90 komada i malo gustina da to stvrdne. Dobro. I onda ko on to ubaci, kuva, to je nešto. To je nešto. Sad će oni to da slikaju, da objavljuju. Ne, taj on to objavljuje, on ima isto vlog. Ima izvanredan vlog, dosta posjeđen. Ko ima? Kako, gde? Kako se zove? Majdan Pekač. Majdan Pekač? Majdan Pekač, razdvojno. Majdan Pekač. Kroz bor. Mene Žeko fascinira. Kroz bor. Kroz bor. Da on zna svrakicu. Bor. Mislim, to je rijedak talent. Eba, svi. Vidite stvarno. Pa nego šta mi zelja, lažem? Pri tom razbija. Pa nego šta nego razbije? Ljudi vole nacionalnu kujinu njima. Pa ima tri puta više, sigurno. Skroz druga jela, borski okrug. Ima tri puta više pratilaca nego moja mama. Znači, pazi, ima sponzor, ne mogu da verujem. Šta ima? Sponzore ima. Evo, Kefir Pičeta i STR Dane Nemanovci, Piljara. Evo, dva velika banera preko cele strane. STR Dane od Šljive do Banane, Piljanica, Nemanovci. Jeste, od Šljive do Banane. Pa to mi je, brate, neko Kumić. Pa mi smo baš dobri, brate, mili. Pa sam misli da je kod njega limun, ja sam se razočarao, kod njega limun 400 dinara, ja to tražio baš da vidim, će naći jeftinije. 400 dinara, isti onaj! Ovo je 100 evra najmanje po baner. 100 evra po, ako je ovoliki baner, 100 evra mu daju mesečno po baneru. Ja sam mu malek, kuda da brzno. Ja ga pitam, ili imaš ti nešto od toga? Kaže, ne nam ništa. Ja ga pitam, ili imaš ti nešto? Ne nam ništa. Zamisli koji je on džubre. 100% dobija. Sponsora ima, meni ništa ne govori. Nego, Dragane, kakav si ti sa tim Dane Šljive Banane? O, meni je Šljive Banane, kumaj stari. Dosta. Pa nemoj preterivati s gotovim jelom. Šta je s tobom? Pa znam, ali sirotinski dijelo je ovo. Ne, pa to baš i treba tako da izgleda. Beži, zakreneš mi svetlost. Beži. Evo ga, gulaš ala čvarkov. Hiljadugodišnja tradicija. Sad to prespiju drugi tanjer, malo promrljaj samo. Zamaži isto to, da. Čekaj, a? Tako. Tako? Od safta ste da bude? Može i safta, ali najbitnije je zabodi pero. Aha. Zabodi pero. Čekaj. Ajde. Malo ću ga razbiti, da izgleda. Dobro, stavi samo turi pero, turi. E. E tako. Tako? E tako. Čekaj, vidiš kuć, skloni se. Čekaj, samo stani malo. Sačekaj. E. E, to. E, tako. E, to, super. Superiška. E, sad sačekaj. Beži, skloni se. Evo ga. Gulaš od mladi svraka. Tako, sad ovo nosi Milanu da razvije i da turi u kompjuter, pa da krenemo sa tim tvojim Danetom da radimo. Čoko, jel mogu ja da probam taj gulaš od mladih svraka? Pa nije to gul, to je gotovo. Slobodno. Hvala. Prola, pojedi.